ošalovano za izlivanje temeljne ploče. Armatura je postavljena, grede su postavljene. Ovo crno dole su neki distanceri koji odvajaju armaturu od tampona. Po nalogu projektanta i stručnog nadzora je podignuta na taj način armatura u gornju zonu temeljne ploče, što je navodno dovoljno za ovu kvadraturu od ovih prostorija. Ukupna površina ploče je sa sve ovim tremom ovde pozadi, ima jedan trem napred na ulazu, 140 kvadrata. Ova cev ovde što ovde izlazi i tamo izlazi, ova narandžasta cev je za dovod vazduha za kamin feed vest. Jer će kuća biti hermetički zatvorena i onda treba osigurati dovoljan dotok vazduha za ložište kamina. Postavljena je i kanalizaciona mreža. Ovde je kupatilo sa tuš kabinom, slivnik, WC, šolja, lavabo. A tamo iza je tu gde je ostavljen dovod za vodu. Tu imamo isto jednu već šolju, lavabo, slivnik i u ćošku tamo je za veš mašinu. A ova cevka što najviše štrči od armature je posle za vertikalu, pošto u potkrolju isto ima jedno kupatilo. Ovde je ostavljena armatura da viri, jer tu će da se posle šaluju ili u stepenici. Tu će biti ulaz glavni u kuću. Svaka daska za oplatu je nauljena sa unutrašnje strane, da kad se izlije beton to bude kao ovo dole, kao ovaj stub u temeljnom zidu. Ovde je kuhinja i tu je ostavljen izvod. Tu će biti poseban izvod da ne bi se razlačilo kroz kuću. Eto, to je to. Sutra dolazi mikser sa betonom marke MB30, ukoliko vremenski uslovi dozvole, i kreće betoniranje
spodne ploče. 8 dana nakon kopanja temelja.